To se desilo u sredu. Ja sam sa decom napustila ovaj objekat u 12 sati, otišli smo do kolonije. Tog dana smo planirali, imali zakazan ovaj dečiji rođendan. I imam troje dece, imam dva sina i ćerku, živim sa suprugom, sa svekrom i svekrom. To je bilo oko 3 sata, znači bukvalno koliko sam ja otišla, odradila tu neke stvari po kući, otišla po tortu, došla i nešto me vuklo gore, zatrebalo mi je nešto. Ja sam krenula gore i kad sam stigla do ulaznih vrata, videla sam dim. Pa rekao, ajde da vidim šta se dešava, jer ovde smo svi u ovoj kući. I rekao, otvorim vrata i kako sam otvorila vrata, tako je mene plamen izbacio napolje. I ja sam istog trenutka pozvala vatrogasce, znači izašla sa decom na ulicu, sva sreća pa je sklopka sama iskočila, ali na kraju sam ja morala da isključim celu sklopku ovaj sama, znači sve sam pogasila, znači i dole kuću, jer je to sve vezano u jedno. I međutim, naišli su tu komšije, doneli su svoje crevo od svoje kuće, gasili su sami. Nisam znala šta da radim, kako da im pomognem, a da sam znala svaki deo gde mi šta stoji, ali kad ja ne mogu da priđem, ne mogu da uđem unutra u svojoj kući. Da li možda znate uzrok požara? Zašto je došlo? Pa mogu da kažem, zato što ovde je kuća rađena pre 50 i nešto godina. Instalacija je jako stara, znači ima preko 52, 3 godine. Jer znam po mužu, on ima 52, znači instalacija je mnogo stara i verujem da je došlo samo zbog toga. Drugo, nema šta jer nama je pre 3 godine možda izgorela štala od toga. Je požar brzo lokalizovan, Pa stvarno? jeste, u roku nekih pola sata. Koliko je prostorija zahvatio požar ovde? Zahvatio je ovaj deo ovde, to jest kuhinju i ovaj dnevnu sobu, trpezariju, kako god nazvati, ne znam. Tu nam je TV bio, tu smo imali krevet i ugaonu. Tu smo, mislim, bukvalno 24 sata provodili, sem toga je zahvatio malo hodnik, vrata, ovaj, popucana stakla i dim, što je jedino i neki možda plamen sad od toga svega zahvatio sobu pored i kupatilo je puno, znači dima i ona soba preko puta. Tako da sad se mora da se baci, da ja od toga nemam ništa, jer ja to sigurno neću moći da operem tako brzo i tako lako i jednostavno, jer to je sad baš uhvatilo, tako da to ili sve novo iz početka, pa maltene pola da se ruši, da se to sve nešto, treba dosta sad novih stvari ovde. Da li ste se obraćali nekome za pomoć? Ne, nismo nikome se obraćali, sem toga što su se neki već odazvali sami, kada su čuli. Neki deo mogu da sredim, a neki deo ne mogu, tako da ću se polako, postepeno, valjda doći na svoje mesto kako bi trebalo, prvenstveno zato što ćemo se potruditi zbog dece. Inače, ovako za nas manje više, meni je naravno, njih troje su mi najbitniji u životu. Mogu samo da kažem da što mi je od svega potrebno, potrebno mi je samo stvarčice za decu i ništa drugo, s obzirom da ću ja možda jednog i da se potrudim, a i s obzirom da muž ima platu neku, tako da ćemo s tim moći nešto da pokrijemo, nešto ne.